Marko, dva u prvom, dva u drugom. Sad već moramo malo gledamo i rezultat s obzirom da se približava prvenstvo. I s obzirom da gledam i treninge, gledam i ove utakmice, sve je otešlo napred, mada očekujem da ona jagodinska igra već sledeći put bude u pravom smislu. Jeste bilo dobro, ali... Da, ima puno prostora za napredak, to je sigurno, ali ono što je bilo, što smo negde pričali prošle srede ovde kad je ovaj bio Knjaževac, isto tako, znači mi uvek izađemo iz nekog napornog ciklusa što se rada tiče i onda ne pripremamo u tom smislu ekipu za ovu utakmicu i onda se vidi taj zamor i to moramo da znamo i pripreme i zato i služe i tako je, tako da prvo evidentno je da nema svežine kod njih, drugo ovaj... Zato smo i podelili minutažu, znali smo da posle, kažem, ta dva naporna dana da sledi ovako nešto. Pa u tom smislu, eto, nije bilo neke eksplozivnosti, nije možda bilo dovoljno brzine, malo spori pa sve je to nešto bilo bolje u svakom slučaju nego prošle ovaj, srede ovde. Sve u svemu, eto, neki igrači se nameću, neki igrači moraju da igraju bolje da bi sačuvali neki svoj status i to je suština ovih pripremnih utakmica, vidimo koliko može da nam da. Imamo još dve, jedna ekipa u subotu, jednu nedelju i onda ćemo tu finiširati. Dobro, ali ja bih rekao, sudeći po onome što vidim na treningu gde pršti, da su malo i dozirali, da nisu išli do kraja što se tiče tog zalaganja. Inače ide lopta, deluju čvrsto, snažno. A dobro, ovaj, moguće malo i oni očigledno u odnosu na protivnika malo doziraju, ali generalno... Eto, nemam razlog neko veliko zadovoljstvo, ani nezadovoljstvo, sve u svemu solidna predstava. Trkački je moglo, kažem, da bude više agresije, moglo da bude možda i više želje. E, tu su dozirali, ja bih rekao. Ali sve u svemu bitno smo zdravi izašli i da odradimo 3 dana do generalne probe, pa ćemo videti kako ćemo tamo delovati, jer to je ekipa iz našeg ranga, to je ekipa koja je sad otišla, odnosno došla iz Super lige i onda ćemo... tu videti gde smo i šta smo u ovom momentu i šta možemo da očekujemo kroz prvenstvo u okviru. Vidi se tvoja ruka i po onome što tražiš neka rešenja. Danas je prijatno, da tako kažem, zaradio Kostić na beku. Da se slažiš? Da, on ima brzinske sposobnosti sjajne, ovaj, ima i kvalitetan centar šut, samo što je falilo jeste neka saradnja da tu na prazan gol ostavi jednu, dve lopte tamo u nekim situacijama koje su morale da budu golovi, da je on to odigrao inteligentnije, ali dečko koji ima dosta materijala i dečko koji treba da se nadogradi, mislim da može da igra, da može da igra ozbiljan fudbal seniorski, ovaj on dolazi iz nekog takmičenja koje gde smo mi bili prošle godine, ali kažem uz neki kontinuirani rad, mladi je, hoće da napreduje, a ono što ima je ne može niko da mu da, to je brzina i taj izdržljivost. Tvoj rukopis se video i kod Spasevića. Da tako kažem. Spasevića ćemo da vidimo, da. On je dečko koji ovaj evo vidite kako sa svaku loptu igra, daje 100%. Defanzivno jako dobro orijentisan, zna kad treba napravi prekid. Ima malo tog fudbala, igra po inostranstvu, tako da eto, uglavnom nadam se da ćemo sa njim dobiti, kao i s Milenkovićem, tu neku čvrstinu pre svega na sredini, a onda povratkom Filipa ovaj, i konkurenciju i još jedan kvalitet, sa Strahinjom isto, za od koga puno svi očekujemo, ali ovaj, ispo je nažalost odmah na početku priprema i malo se muči, vraća se, ali bitno je da je zdrav, tako da i on treba dođe do svežine, do nekog lakšeg pasa, do lakših rešenja, tako da nadam se ćemo napraviti tu srednji neka rešenja. I samo još jedno ima da ne bude nepravde, ali moram da kažem, Bajić mi je delovao kao Pipo Inzaghi. Osjeća ono liniju kad treba da utrči. Da, ima dobro kretnje, dečko i to je realizovao i on ima neku situaciju koju isto mogu da ispoštuje ovog, ali dobro, to su neki detalji. Bajić igrač koji zna da traži dubinu i onako da može da valja. Tako da nadamo se da ćemo od svakoga, ali tih igrača koje smo doveli od tih Novajlija izvući ono najbolje i da će nam doprineti, jer kažem opet 23 kola, puno utakmica, puno prostora. Treba da krenemo već od vikenda da se takmičimo i da se pripremimo za takmičarske utakmice.